Dobar dan, danas ćemo igrati jednu igricu po imenu Sportshead Football Champions. Pošto nemam nikoga da igram u dvoje, igraću New Game. Hajde da počnemo. Izabrat ćemo, na primjer, neki tim. Da vidimo. Može Chelsea za početak. Start team. Može, evo prvo Stoke, da vidimo Stoke, kakav je on. Ovo igrica inače dobro urađena. Primam go, evo Stoke vodi 1-0, šta da radi se. Pošto ja imam malo lošu tastaturu. Ovo igrati teže na tastaturi od laptopa. Ali kompjuter najlakši. Evo daću im lake golove. Kao što sam rekao. Veoma sam dobar ovdje u ovoj igrici. Žao mi je što ovo ne može da se poveća na najveći format, ali šta da se radi. Pokušao sam da skinem PES ili FIFA, šta god. 15, ali neće. Prosto neće. Nerešena protiv Stoka, Arsenal je neočekivano prvi, Aston Villa druga. Puh, dobro je. Mi smo prvi, pošto smo... Tačnije, deveti smo, ali imamo jedan bod. Pa, dosta za sad. Ne možemo ništa da unapredimo.